Dobar dan, dobrodošli u novi video. Danas ću vam objasniti na koji način možete nostrifikovati svoju diplomu u Republici Sloveniji. Naravno, inostranu diplomu koja je identičan je postupak za sve diplome sa ex-EU područja. Znači, pre svega mislim na Sloveniju, Bosnu, Crnu Goru i Makedoniju. Dakle, postupak za nostrifikaciju diploma podnosi se kod njihovog ministarstva za visoko obrazovanje i imaju telo u okviru tog ministarstva koje se zove ENIC-NARIC. ENIC-NARIC centar radi nekoliko delatnosti, jedna od njih je nostrifikacija stranog obrazovanja i stranih titula, zvanja i tako dalje. Naravno da sam i sam prošao kroz tu proceduru i nostrifikovao sam svoju diplomu kako osnovnih studija petogodišnjih po onom starom programu pre Bolonje, tako i doktorskih studija i diplomu doktora nauka u oblasti informacionih tehnologija. Cela ta procedura je onako solidno, jednostavna, imate korake koje morate ispoštovati, njih ćemo pojasniti. Naravno, dokumenta koje prilažete uz diplomu. Moram reći da je procedura jako brza za neko moje poimanje nostrifikacije diploma. U okviru od nekih mesec dana dobijate da je nostrifikovana ili ne i to je to. Ono što je mene prijatno iznenadilo, to je da je ceo postupak koji oni vode napravljen za običnog čoveka, znači jako je pristupačan, oni vas tamo prime, uzmu vam dokumenta, donesete sva dokumenta, dokaze i platite, ja mislim, po diplomi je 50 evra, znači za celokupno obrazovanje, recimo osnovnih studija prvog ili drugog ili trećeg stepena, svaki stepen je identičan, znači 50 evra je ceo proces nostrifikacije, što je jako povoljno i oni su tu jako korektni, svaka im čast na tome. Da ne dužim dalje, ukoliko budete imali neka pitanja, podpitanja i tako dalje, nedoumice, možete poslati slobodno na email komen.lalović@gmail.com, a više o detaljima nostrifikacije tokom ovog videa. Idemo sada na materijal. Dobro, idemo da pogledamo. Znači, ukucat ćemo ENIC-NARIC Slovenija i dobit ćemo link, prvi link je ka njima. ENIC-NARIC centar, naravno da je www.gov.si jer je pod Ministarstvo za visoko obrazovanje i idemo na taj sajt. Kao što sam rekao, oni se nalaze pod Ministarstvom za visoko obrazovanje, nauku i inovacije i ovde imaju svojih nekoliko delatnosti. Nama treba procena stranog obrazovanja, odnosno stranih titula, diploma i tako dalje. Ovde upravo imate, ovde je table of content, a dole u nastavku su upravo svi ovi segmenti. Kako kliknete, bacit će vas na taj deo strane. Use a foreign title, znači koristeći stranu titulu, akreditacije i tako dalje. Idemo na ovaj deo koji je još bitan, a to je njihovo radno vreme. Njihovo radno vreme, obratite pažnju, ponedeljak, sreda, petak, dakle nije svaki dan i nije sve vreme, nego je ponedeljak, sreda, petak od 9 do 12, Slovenci od 12 do pola 1, generalno svi prave pauzu za ručak od pola sata i tada je stvarno neradno vreme, ne možete doći da oni rade, ne možete dobiti uslugu. Ono što su još produžili je eventualno sredom od 2 do 4, znači oni su prepodne tu, tako da se fokusirajte da dođete i predate u ministarstvu, naravno nalaze se u Kotnikovoj ulici 37, to je centar Ljubljane. Imate ovde kontakt telefon ili poslati mail, oni su jako ažurni, odgovaraju vam istog dana ili sledećeg ako nije u radno vreme. Dobit ćete sve potrebne informacije šta treba da pripremite, da vam ja sad ne izlistavam, imate i ovde na sajtu. Uglavnom, pored diplome trebate podneti još sve dokaze koji potkrepljuju tu vašu diplomu, obavezno poneti indeks, obavezno poneti kratak opis svih predmeta, odnosno kontent koji možete i vi napisati i pojasniti, jer oni veruju, ali će sve to proveriti. Tako da ukoliko je sve čisto, nema nikakvih problema oko nostrifikacije.
ove druge neću ni da komentarišem. Tako da, nostrifikacija, ažurni su, odgovaraju i reći će vam da imate način da pošaljete poštom. Ja nisam bio nešto raspoložen da svoje teško stečene i zarađene diplome šaljem poštom, da negde pošta ih zagubi i tako dalje. Mislim, to je naš strah generalno, znamo kako rade, ali, šalim se naravno, ali generalno bolje otići uživo, tada dobijete potvrdu da ste predali diplomu, zakažete s njima sastanak, pregledate sva dokumenta i to je put za nostrifikaciju. Rekao sam već da ceo postupak traje po diplomi 50 €, što je jako prihvatljivo za ljude i njima je svrha prava nostrifikacija da biste bili kompatibilni s njihovim tržištem rada. Možete naći još dosta ovde stvari koje rade Enik Narik, vama treba nostrifikacija, naravno ako vam treba nešto drugo pogledajte i ostavit ću ovaj URL i sajt da možete pogledati i nakon videa, bit će u linku, bit će u opisu videa i to bi bilo to. Nadam se da sam vam pomogao, da sam ljudima uštedeo vreme. Generalno, nostrifikacija diplome se može obaviti i pre samog apliciranja za posao i podnošenje zahteva za boravišnu i radnu dozvolu, zato što pri predaji predajete kopiju pasoša i original pasoš na uvid, tako da ne treba im slovenački dokument da bi oni vama izvršili nostrifikaciju strane diplome. Eto, to je to, vraćamo se u odjavni deo i nadam se da ćete nostrifikovati vašu diplomu. Evo nas ponovo nazad, tako da nadam se da ste uspeli razumeti koji su osnovni koraci da biste ušli u uopšte proces nostrifikacije i da bi vam u Sloveniji izvršila se nostrifikacija diplome. Odmah na kraju da kažem, te neke dvoumice, da li da nostrifikujem ili ne, rekli su mi da ne treba, rekli su mi da ne mora i tako dalje. Ja mislim da je to onako besmisleno i da se ne trebate baviti time. Ukoliko planirate da idete, živite, radite u Sloveniji, treba da nostrifikujete diplomu, pre svega jer je proces jednostavan i dosta je jeftin, tako da ne gubite mnogo ni vremena ni novca, ne vidim razlog zašto ne biste nostrifikovali diplomu. Čak i ako vam poslodavac, najčešće to bude u privatnim klinikama za lekare ili tako dalje, i za profesora, ako vam ne traži nostrifikaciju poslodavac, kaže u redu ako je iz neke tu bliske zemlje, ja mislim da trebate nostrifikovati zato što u procesu dobijanja dokumenta vi prilažete diplome. Može biti problem jer e-nota i njihova administracija neće se baviti prevođenjem vaše diplome. Kada vide nostrifikovanu diplomu tela iz Slovenije koja je Enik Narik i njihovog ministarstva, oni automatski prikažu da je to u redu. Posebna situacija je kod izdavanja blue karda, odnosno modre karte. Plava karta za visoko kvalifikovane i obrazovane kadrove, gde se pre svega misli na doktore nauka, tu i tekako morate imati nostrifikovanu diplomu i prilagati original na uvid i overenu kopiju predajete u samom postupku za dobijanje boravišne dozvole, odnosno dozvole za boravak i rad na osnovu visoko kvalifikovanog dela. Jedan od njih sam i ja bio, tako da znam o čemu vam govorim i nemojte nasedati na priču, ma ne mora, ma ne treba i tako dalje. Eto, toliko u ovom videu, nadam se da smo ovu temu malo približili vama, svim ljudima koji žele da idu u Sloveniju da rade na osnovu svog znanja, rada i diplome i tekako je treba nostrifikovati, način smo objasnili. Pogledajte još neki od videa, moja topla preporuka, koji će vam koristiti za život i rad u Sloveniji. Toliko za ovaj put, jedan veliki pozdrav i vidimo se na nekom od narednih videa.